situaciju. Ne prvo, ne radi se ni o honorarima, nego se radi o tome što ja neću sebe da dovodim. Neću, to ne može niko da... To sam treba da je neko jako glup i primitivan. Ja kažem, ja mogu s tom da se pozove, da kažem, moš u pičku, puši kurac. Ja to nemam problem, sutra se i ti posvađamo. To samo neko koji idiot može tako nešto da kaže. U svađi, ne tebi, i još nekome koji je ispričao neku životnu priču da ga na to udari. Ko što su to stanije delile, kao eto, ne, ima Boga, nemaš, ne, razumeš? To se ne radi, jebi ga. To se ne radi. Možda kažeš maš u pičku, materno, maš džubre jedno, i to, ali take stvari. To samo to retardirane, ona je retardirana devojka. Nije ona kriva. Ona ne kapira, većina ovih ljudi ne kapira težinu reči koje izgovaraju. Jesi to nisi provalila? I oni nisu svesni šta govore jedni drugima. Pogotovo ona. Ima pit na tebe, on. Tvoj mog manjka i tebe u pitkom maštom, glupa kog kura. Ja s njom dobar dan da kažem neka. Ja već, zato što je lupetala neke gluposti koje nemaju veze sa životom, bila diskvalifikovana. Koje nemaju veze sa životom. Pripnio neka tu u javnicu. Vidiš, to je lepa bljeska već. Aj malo. Hoćeš ovako ići da ti poseče u mene? Sve ja, poseče. To je lepa. Zvode. Budi tu, spavaj dok je god. Nama sad ostaneš mjesec dana. Ali 4-5 dana. Malo ljudi se zajebamo. Pa ja znam to neću moći, mene će to da sutra, ja ću sutra prešto se svetim, to nisu će bude. To ali ja da idem lepo u svojoj kući. Nemoj. Ne, pa vidiš. Mirit ćeš se sutra već kad malo prespavamo, kad dođemo sebi. Ne, pa ja ću sutra još gora da, jer ja neću moći tamo da uđem više. Ne moraš mi uvažiti. Sedimo tamo na kanabetu gdje sedim ja. I to je to. Ovdje spavaju. Pa manj ja kad odem, nasledi moj rehab, već je njih 5-6 pitalo ko će, ti ostani tu. Čuvaj mi se, stan dok, možda se ja i vratim. Ako bude operacija uspešna. Operacija uspešna, pacijent mrtav. Slušaj ovo. Vidim da je meni nos kriv. I neki naš rođak bio na majke i dete, čuveni tamo doktor Filipović, neki sliče. I kao malog mene, kao da vode me, da operišem nos kao. A bio neki iz sela, išao da operiše nos i kaže, umro jedan od operacije nosa. Ja pobegu u obetsku baru u šumu, tražili me ceo dan, nemam me kući. Imao možda 7-8 godina. I na kraju čovjek otišao, odustali, trebali da me vode. I nikad nisam ni otišao, i ostao je bilja. Krivog nosa cijela života. Dobro napravila matorela i jebla majku pičku. Lepa, debela, nije neka ona bez veze. Vidi ovo, kad god su ovi vikendom, takav mi krš napravi, vidi. Pogledaj ono, to bi ovo jabuka od mene. Moram to, sutra na gusak. Zabavno je tamo i biti u sobi. Au, bu, svinjaki, skaki, ej to, pečku, mati. Kada ćeš večeras ima da je osnovu da je zanima? Ma ne, ne zanima me. Ja večeras ću dodem. Na emisiju sutra, ujutru, u očinu na svoje produkcije da idem kuće. Naravno da ti to zanima.
Ne može, nisu nekako. Ne, nije da ne mogu, nego neću da idem, da ja treba tu da premim, da udarim nezgodno ili ona mene, da idem u zatvor, ne. Bolje meni napolje sa svojim detetom i to je to. Kad moram da biram između para i zatvora, više biram pare nego zatvor. Ma nema veze, svako ko kaže. Ko je jedna? Da kaži, ej, ko kaži ovdje za kraj, zapuši usta svima. Da puša kuda. Gdje si ti, Marijana, vid mene? Ti na pijedestalu, a ona u kanalu. Ona će se vratiti starom svom poslu, a ti, gospođo, možeš odavde da izađeš sa novim životom i novom šansom. Nemoj to da usereš zbog jedne Marijane. Ti ženo viđem pobednik, omri, ali ti si normalna. Ja sam ti rekao, čuti se tu i kuva i pravi nam te pite. Idu piću pa do kraja, ali... Evo, prihvatio sam i ovog dečka. Razumem te, okej, znači. Šta bi ja dao za Coca-Cola, a ti? Može jedna, dve Coca-Cola, nije zbog mene, mene baš briga, nego zbog Viki, te. Vini sa što na tvoj muci traži Coca-Cola, se ne ljutiš. A dobro, tebi se pije, da? Da. Ženi se piju Coca-Cola, sve nam tu želu da se, ja isto teško nam je. Ako mogu ja da joj pravim društvo, da ne pije sama, ona, da joj ne bude neprijetno. Ako može dobijemo dve limenke Coca-Cola, evo ženi je teško. A i meni je teško. Mislim, nije kod tebi, ali... Kad bi nam dali dve limenkice, malo bi... Kad bi mehurici nama proradili, pa podrignemo ko ljudi posle ove pljeskavice. Jedi mesa, što jedi sam taj lena? O, bolje nego mesa. Au, šta bi ja dao za limenkicu? Ima kod matore možda. Au, što mi fali kako, vidite, samo kad budem imao sad novaca, ima da kupim 30 komada, da pijem 4 dnevno. A šta je to, to je 2 litre, šta je to? Toliko napolju popijem i više. Au, šta bi dao za Coca-Colicu, uff. Sutra te izvedu. Ako slučajno ti odluči da se vratiš, ne vraćaj se. Kladica. Ja da traži za mene, jer ne jako. Znači, svega. Pune, ponesi jako neku. Tako i ja isto. Razumeš nekad kad me vatim krizdranih, nek su me vatale krize. Prošle mi javite. Ja po 5-6 puta hoću kući i onda sedi put odam. Ne odem nikad iz prve. Jebi ga imaš kad ljudi zgovaraju s tobom, pa ti... Kažu čekaj, ako se tamo smiriš pa ti objasni, pa ti kažu, znaš, bude tu i psiholog, pa kažu čekaj, polako, ovo. Ne sad, kažu oni tebi idi, ali ono, ti razmišljiš šta, kako, hodi. Pa onda jebi ga, i ja tako po 5-6 puta, e onda 7. put, e sad je gotovo, ne mogu više. Ali znaš, prođe sve, jebi ga. Tu. Dosta smo bili gubitnici, Viki, ja sam bio dosta u životu, ja sam u životu utripao da treba da budem gubitnik čitav život. Volo tako te neke filmove idiotske, neke knjige idiotske. Pa se identifikovao sa tim nekim likovima. Te se utripovao da sam knez Miški. Te se utripovao da sam se Cincinnati Kid, pa krenuo da skockam kao dete i ostalo. Ja odgledam film i hoću ja da budem taj, kao da se kockam. To su luzeri neki, gubitnici, razumeš? Ovaj se na kraju davio u jezeru jedan. Znaš, šta da ti pričam? Hoću da ti kažem, te se identifikovao s nekim. I na kraju ja bio gubitnik. Ja kao jebom, ja sam u zadruzi jedan, 20 dana pred kraj, odrekao sam se, 25 dana. I oni kažu, ljudi, eto, to je isto ko ti sutra, kažu, si ti normalan, kažu, kraj za 20, plus bi dobio kola. Bilo 6 nagrada, ja bi bio treće mesto, Kija, Luna i ja odmah treći. Gotivili me ljudi u zadruzi jedan. I oni kažu, si ti normalan, kažu, 20 dana kraj, ja kažem, ne. Kao što ide, šta ti pali, neko ne pali mi ništa iz inata. Ljudi stali gledaju da li sam normalan. Kako, kome inat ja teram? Ne reko jeble špare, sve ne idem tu.
Ja znam da sam stvarno bio tu, znaš, ispali su korektni pre mene, ali u tom trenutku ja sam mogu dobiti tužbu i sve to, razumeš? Ja bih išao posle do opet da doradim, bio u zadruzi dva i to ne bih tu napravio haos. Ja sam iz zadruge dva otišao u zatvor. Dobio na noge za godinu dana, hvala Bogu, eto desilo mi se, upoznam ženu s kojom imam dete, da se volimo, da se na kraju se i venčali i sve to. Znači, meni se desilo, iz lošeg mi se desilo dobro, ali kada vratim film, ja kad sam to izašao, otišao u kuću, palio TV i onako razmišljam. Nemam za cigare, sestra mi kupila cigare. A odrekao se 75.000 eura. I onako gledam, Bože, rekao, ti kad gledaš preko to od kuće, kažeš, vidi ove budale, što ja nisam kulirao, ja sam najbolji to da zajebavam budale. I ja na kraju dozvolio da budale, da se iznerviram ja zbog budala, njihovi zbog nekih laži, postupaka, ovo, ono. Ja te ljude nikad ne vidim u životu, ja se ne družim s ljudima iz Rijali. Ja ispo majmu. Da li znaš neko ko bi se toliki para odrekao? Ne znaš. Ljudi misle da nisam normalan, zato me zovu. Ja sve kao drugačiji sam, ja nisam ko ovi, ne, baš sam ja kao svi ovi, ja nisam normalan, na svoj način, ne kao oni, taj neki, nemam te neke, ko oni, znaš, da sam u stanju sad da gazim preko mrtvih da bi ja, ne znam, pobedio ili bi se dopao publicu, boli me kure za publiku, ne znam, ali, tebi nije od 10. reality da sam u prvi, da sam u prvom reality obavio šta sam trebao, ne bi sad bio, tako bi uzao tih 100.000 eura i završio. Ma ja više ne ulazim u reality. Da, ne ulaziš pod uslovom da ovaj završiš do kraja, a ne onda posle ovo, pa onda uđeš da doradiš ko ja, pa nikad ne mogu da izađem iz reality, ali nikad ne ostanem do kraja. Uvijek napravim sranje da možda se pokreni tužba, ali opet ovi ljudi ispadnu fair prema meni, pa i zaradim nešto, razumeš? Ali se nikad ne zna kada napravim sranje. Zato me i drže jedu. Nemo biti glupa ko ja. Pametan se uči na tuđim greškama, budala na svojim. Naravno da je teško, ja tad utripujem u glavi. I čim sud prođe 3-4 dana, ja kažem, jebem ti budalu, pa što ja nisam ostao ovih 20 dana, završio i uzeo svoje pare. Ispadne majmun, smeju mi se svi posle. Gledaju me kao da nisam normalan. A i nisam. Kojo jebe mater. Sve ovo prođe jedno, sve će proći. Vidite, ja imam vaše godine, ja život pred vama. Koliko ti imaš, 22, 21? Koliko, 22? 21. Idi bre u kurac, idi bre u kurac, 21 godina. Ne znaju da se živa još. Juče naučili da dišaš. 21, znaš šta je, ja sad 45. To je skoro 24 godine više. Zamisli za 24 godine šta se meni izdešavalo sve. Sunce ti je. Znaš ti koliko će tebe da čeka u životu još i lepih i loših trenutaka. I uspona i padova. I nisi svesna. Ne tebe, sve vas mlade. I takav život je i ok, gore, dole. Ne valja taj u sredini, to je dosadan život koji je ravna linija. Nema goreg života to. Sve mi je ono, ravna linija. Nemam oscilacija, ni loši dobrih. A kad čovjek malo dole, pa kad dođe gore, pa se on raduje tim. Znaš, oscilacije, to je pravi život. Ne sad ono baš velike oscilacije, ali... Tad se čovjek osjeti da je živ. Evo ti sad malo dole, pa će se opet podići gore i tako, jebi ga, ćuti. Najteže je sebe pobediti. Ja to nikad nisam mogao, dok se nisam oženio i dok nisam dobio dete. A ti isto imaš dete koji ja. Čovjek kad pobedi sebe, pobedio je i sve ostale. A to je najteže. Najteže je svoj ego pobediti, svoje ludilo. Svoje osjećanja, svoje traume, to je najteže svoje demone čovjek da pobedi u glavi. To ko uspe, taj uspe u životu. Ja nisam pobedio sebe, ja kad sam s peletom to. Šta me boli kurec što ovaj nema piva? Tanja ili Luks? Bole me kurec, izborite se. Ti Tanja imaš 54 godine, ti s care već popio 5 piva, šta bi još? I ti isto Luks, koliko si popio? Pa ja došao kao pas, kao išao ja tamo napadam, ovo što kupuju 5-6 piva. Čisto meni u životu. Što im znači došlo na sukobe da sam ja, u nedeljenske, na kraju ono...